time. Ako diže. Gore. Da, gore, bre, gore. Čekaj, to možda se izvadi, bre. Ma jo. Ma jo. Ma ovako je bolje. To. Evo je jedna. Možda oni ni ovog nemaju. Još samo jedan. Made the first beat. Dopuću nam pione. E, ništa ovo lepo. Dobili, e. Ajmo, bre. Kada pleme zmijski jezik vidi, vreme je da... Glasa i spora. Kada pleme zmijski jezik vidi, vreme je da svoju poruku pročita. Očekuju vas teški uslovi. Cena prvog poraza svaki dan plaća se. Dobro, evo, ovo može da zapalimo. To je to. Radimo tamo što smo. Gdje ste svi da pojeli? Ajde, pušim unutra, pa ne. Neki sanduci bili. Ja se ovo je hladno. Znaš da smo dobili? Ja se hladno. Imamo sandaci. Čuje. Dobre. Imamo. Pa, Šolje, brate. Čuturice s vodom. Stigan. Stigan. Svako ima svoju čuturicu. Evo. Evo. Evo.
I malo to da ima jedan pat ona zbog voda da nam pada, Ana Cerada, znači negde da završi ovde na metar. Ali mora to da izmerimo da li skuplja nas... Pa da pomerimo da ovo, da možemo Cerada pušati ima koju želimo. Da, aj pomeriti to slavno. Aj izmeri to. Dobro, koliko je. Evo ga, e, imamo i konopac. E, dobro to, uzmi taj konopac što imamo. Traži nešto na to.